priznajem, priznajem, ne priznajem, zavisi od njegovog raspoloženja, kako mu se, eto, prihte. I kad je prodao svoju imovinu, nije ništa ostavio njoj. Znajući da ima dete, na primjer, a nije joj ništa ostavio. Eto to. Ja sam sigurna da je on otac devojčice i ne sumnjam uopšte u to. Pa najviše me povredilo kad je sin rekao, evo ti ga naš, to će da te sutra vozi kolima, e za inat, neću da je priznam, e za inat ovo, e za inat ono. Pa nemaš te teraš sa mnom inat. Ja sam se razišla od njenog sina, sad trenutno imam supruga drugog koji je prihvatio tu decu sve, a sa njenim sinom nemam nikakvog kontakta ni ništa. I eto, dete raste tako kako raste i... Pa voljela bih naravno da je to, da se dokaže da je moja unuka. Nadam se da jeste, Bože. Mislim, ljudi, pripremite mi onaj, kako se zove, Zorane, onaj... Pripremi mi ono protiv astme čoveča i stašne, ako nije. Se trenutno ugušim. Hitna je daleko. Dobro veče. Mora uvek da bude posljednja kuća u selu gde mi idemo. Ja sam Nataša, drago mi je, Nataša. Mnogo vam je lepa ova ogradica. Podsjeća me na neke restorančiće tamo u gradu, imaju sličnu tako belu. Pre početka priče, Nataša je uzela bris od deteta i majke, jer je za ovu analizu to bilo neophodno. Kad ste vi nas prvi put zvali? Juče, ne, juče. Juče? Juče smo se čuli. A ko nas je zvao pre godinu, dve, tri? A to je Snežana, baba. Od devojčice baba? Od devojčice baba, da. Bili smo se dogovorili da vas zovemo i međutim mi smo u posljednjem trenutku bili odustali. Zbog čega? Pa, otko znam, malo i sramota, malo, ne znam ja kako da objasnim to. Predomislili ste se? Da, i sad smo, ja sam rekla, rekao, pošto mi ona stalno govori, treba da se uradi, ajde da se uradi. Da izvineš, sve me ocrnjuje, da sam najgora, ne smijem da uradim. Rekao, ajde da uradimo, nije problem. A vi kažete da ta izvesna gospođa Snežana jeste devojčicina baba? Jeste. I da je dete od njenog sina? Od njenog sina, da. Da. A vi ste njen sadašnji suprug? Da, sadašnji, da. Da. Ali imate vi zajedničku decu? Nemam. Jel mi smo, koliko smo zajedno, 2 godine? Planiramo ono što se kaže. Da. Vidjet ćemo. To je njeno dete iz prvog braka. Da. Da li ste vi čuli neke priče za tog njenog prvog muža? Pa ja sam čuo neke priče, ali nisu u kontaktu s njim, niti je majka ta Snežana, niti je bilo ko ovako. Zašto sa njim niko nije u kontaktu? Pa, zato što je bezobrazan. Dok smo bili zajedno, dok nije imao, bili smo mu dobri. E kad moj otac umro, rasprodao kuće tamo u Zucu, pošto je on iz Zuca, i tamo sve rasprodao i došao malo do para, onda ne poznaje ni dete ni nikoga. I tako, od tad više, kako moj otac umro, nismo se čuli, niti videli. A koliko ste vi bili zajedno dugo? Mi smo bili 3 godine zajedno, pošto sam ja bila udata u Panču. Pa on dolazio kod mene u Panču. Za tog prvog muža što je priznao i njegovo dete. To nije on priznao dete uopšte. A zašto je vaš prvi muž priznao njegovo dete? Pa priznao je pošto ja imam 3 devojčice. Jedna je udata sad u Šapcu, a ove dve su sad kod mene. A sve 3 su 3 različita oca deca. Kako ste uspeli da pronađete u današnje vreme kada je malo kriza na tom tržištu neženja, kako ste vi uspeli da pronađete toliko različitih muževa? Pa ne znam, da li je sudbina, šta je, ne znam, stvarno. To je lako. Lako? Pa da. Kako mislite da je lako? Pa lepo, pronađe se. Vaš muž kaže sadašnji da je vrlo lako, a ja vas pitam da mi date neki recept kako se to radi, da ja mogu da pomognem mojim prijateljicama. Pa evo da vam kažem, ja ne znam. Da li je to sudbina tako ili šta je, ne znam. Kako, vi nađete jednog muža i onda budete malo s njim? Ne, živjela sam ja s prvim u Pančevu. Dobro.
jedno mesto pored Pančeva dolo, tamo smo imali kuću, tamo sam se udala sa njega i zvanično sve. Dobro. Međutim, počeo je naglo da pije, ono, ja sam mislila privatno da radim, imali smo jednu čerku tu najstariju i međutim, ja počela sam da idem privatno da radim, on sve što zaradim, da izvinete, i maltretirao da dam pare i sve živo. Ja rešim da vidim da prekinem s njim, da uzmem dete i da odem. Tako je bilo. Odem u Pančevo, zaposlim se u nekom mlekaru, tu nađem drugog posla. U mlekari? Da, u mlekari. Pa dobro, kako to izgleda sad? Vi vidite tu neko, kako? Da li vi osvajate te muškarce ili im jednostavno dozvoljavate da vi budete ta koja je osvojena? Kako uspete da nađete muža? Pa ne znam da objasnim, uz dogovor. Kako ste se evo sa njim upoznali i zavolili? Evo vi ispričajte, kako je to bilo? Doterao mi ovde neki televizor, kupila ja to od komšinice. I tako smo se upoznali. Tako ja dolazim na kafu, nekad na večeru i... I deca ga... Znači, da kažem ovako, prvo i osnovno je da se kupi televizor da. Koji će neko da dotera. Da. Onda taj koji dotera televizor da se pozove prvo na kafu. Da. Koliko puta kafa ide? No, ne mora, jednom. Jednom kafa i odmah večera. Pa da. Šta ste spremali za večeru? Možda žena dobro kuva, pa je to taj? Pa kuva lepo. Kuva, šta je spremala za prvu tu večeru vašu? Pa ne mogu baš da setim, ali bilo je dobro onako. Bilo je dobro? Da. I vi tu kafa večera? Da, sa decom, znači ono sve ulepo i deca su me zavolela, pa smo se viđali dalje, ja i Suzana, pa smo onda deca me pitala da tu dođem, da budem, međutim i ja sam tu decu zavoleo, znači kao da su moja. I eto tu smo, što se kaže, radimo. To je baš lepo u stvari. Dobro, u mlekari ste upoznali drugog muža, a gde onda upoznate trećeg ovog, za čije dete smo mi došli? Rastavim se sa drugim, vraćam se u Dolovo kod prvog muža. Vraćate se, on vas prima nazad? Sa detetom se vraćam, prima nas nazad, međutim, ostajem trudna, posle rodim to drugo dete. I posle toga, dete imalo 2 godine to drugo, upoznajem, dolazi taj Vlada iz Beograda, dolazi kod mog muža, pošto su se družili, dolazi i tu počinje, ono, glavno pijanka, ovo ono, oba dvojica su pili, i tu malo je bilo i problema i posle, da izvinete, ja sa njim uvatim, je, tako je bilo. Uhvatite se sa muža drugom na toj pošto pijanci? Pošto je on tu stanovo kod nas, kući. Mm-hmm. E, i onda je to tako počelo. Znači, savjet za muškarce da se ne dovode nikakvi podstanari. Da, tako. To možda bude opasno. Da, kako ne. Koliko ste vi dugo bili s tim trećim mužem? S trećim mužem, skoro 3 godine. I šta vam je na to rekao vaš prvi muž? Ništa, njemu je bilo dobro, da izvinite sam da mu donese da popije, da ima da jede, njega ne interesuje ništa. Ništa ga ne interesuje, čiste mi žena. Da, ništa. Pošto ja i taj prvi uopšte kontakt nismo imali, samo prolazimo kroz istu kuću i... I to je to? Da, samo zbog deteta, eto, vratila sam se ponovo i... I koji vam je muž najbolji? Pa evo da vam kažem ovaj sad. Evo, do sad koliko smo zajedno, ja problema sa njim nemam. Niti on sa mnom, ja mislim, evo neko on kaže... Pa ja ne pijem kao na prvom mjestu i ne lutam, znači vredan sam, radan i... Šta ona reći? Ipak mora da se promeni malo više muževa da bi se našao onaj pravi. Tako. Da. Jel tako? A neko kaže kao, kako, ako ti ne valja prvi, ne valja ni stoti, ali nije to tako. Da, pa ne znam ja sad koju izreka da se uzme kao tačno. Sad zavisi. Pa ja mislim tu opet pravi muškarac, onda žena mora da bude sa njim. Nije da mora, nego... Vi ste pravi muškarac? Pa da. A koja je vama ona žena po redu? Pa žena mi je prva, ali imao sam pre devojaka. Da. Mislim i žena. Da, da, odlučili ste da baš nju oženite. A moram da primetim da možda postoji neka razlika u godinama. Da, postoji. Kolika je ta razlika? Pa razlika je skoro 11 godina. 11 godina? Da, ja sam mlađi. 11 godina? Znači, vi ste uspeli, pored toga što ste uspeli da imate
broj od 3-4 broj muževa, četvoricu, uspeli ste da na kraju imate i mlađeg muškarca pored sebe 11 godina. Pa... Znači to je neka zavodnica par excellence? Pa nije baš zavodnica, ali nekako ovaj... Meni recimo nije niko još rekao što si sa starijom ženom. Jer ja sam iz početka imao loš život, gledao sam prvo roditelje, loše strane, tamo, vamo, i onda sam shvatio da li ću ja nekada živim normalno. Međutim, imati devojku je dobro, ali ne možeš da nađeš pravu. Onda sam odlučio lepo, ovaj, po babinoj nekoj, od moje babe, znači ovaj, reču, kaže, pa nađi, kaže, neku što je sudavala. To baba kaže. Pa da, mislim, mogu ja da nađem devojku, nije problem. Ali ovaj, opet sam gledao, na primjer, deca jako nisu moja, prihvatio sam ih, volim ih, isto je ženu, znači... A da li ste vi nekad pitali babu zašto da nađete tu koja se udavala? Da li zato što ona ima iskustva ili... Pa ne, nego mi smo, recimo, sa sela, nismo bogati, nismo, ovaj, što se kaže, da imamo sad nešto. Vidite i sami što se kaže, ovaj, neće recimo nijedna da dođe da radi ili bilo šta, znači da se slaže ili... Hoće da lakiraju nokte, pa da slivaju gel lak. Baš tako, današnja omladina je malo... To sam i ja primetila, hoće to, hoće da slikaju one selfije. Pa da. Hoće da leže da. Po krevetima, po separeima. Pa. A niko neće da se uhvati nešto da kopa pa da zasadi, neće, pa da to izraste. A je vam ova supruga vredna? Da, jeste. Radimo zajedno i ovde i u selu i bilo gde, znači. Da. Gde imam privatno i gde se radi se. To je lepo. Pa da. Da se zajedno borite. Da se vratimo na priču zbog koje smo mi došli. Da. To je vaš treći muž. Treći muž. Vi ste s njim bili 3 godine u braku, vezi. Da, vezi. I vi kažete da s njim imate... Jedno dete. Jedno dete. Međutim, njegova majka kaže da to možda i nije njegovo dete. Da, ona tvrdi. Da. A šta on kaže? On kaže da jeste njegovo, on je to i njoj govorio još dok se nismo razišli, kad smo išli kod nje. On je govorio da je njegovo, da on protiv toga nema ništa i da ne mora da se radi kao DNK, a on je siguran da je dete njegovo. Međutim, ona žena hoće da se uradi. Kakav je on bio muškarac ovako? Pa u početku, ne znam šta da kažem, nije pio, nije ništa, posle se naglo propio. Nisam imala ni s njim problema, bio je majstor i radio je i sve. Posle kako je kuću prodao, kad mu otac umro, onda uvatio se društva i svega. I otišao, više nismo se čuli niti. Samo je otišao, napustio se? Da, otišao, niti se javljao, niti ništa, pa imao je neko iz Beograda, pa... Tamo je sve pare nosio i sve, znam, dete to ništa, ama ništa nije dao. I mi smo ovde posle došli, dobila sam ovde kuću od Humanog srca iz Šabca, u Družice Popović preko Centra za socijalni rad. Ja sam bila na ulici sa decom, nisam imala gde i onda ona žena nas je ovde smestila. Tako sam njega upoznala i hvala Bogu sad. A da li vam se ikada javio taj treći muž? Jeste, javljao se pre, dok ja nisam promenila broj, bio je jako dosadan, naporan. Pa jednom se čak, dok sam, kad sam njega upoznala, jednom je došao i ovde. Ja sam ga isterala. A otkud to se saznao gde živite? Pa ne znam, uopšte mi nije bilo jasno kako je saznao ni ništa. I onda sam I što je dolazio, šta kaže, šta je hteo? Pa kao navodno da živi sa detetom. Kako, njega nije interesovalo dete, nego nije imao gde. Pa što nije onda on kod te majke njegove koje je nazvala? Pa ne znam, valjda je kod nje išao pa ga ona istera, jer ni s njom nije baš... A kakav je to čovek kad ga svi isteraju napolje? Pa kakav je, pa on je bio i po zatvorima i šta što? Nije. Pa ne znam, i krao i otkud znam. Kad je rasprodao imanje svo, onda je počeo da krade, ali nije imao više od čega da živi. A što prvo u početku niste hteli kad je ona zvala pre 3 godine, pre 2 godine? Sad ću reći, pošto su meni roditelji umrli, otac mi umro pre 11 godina, majka je, sad će godinu dana kako mi je majka umrla. Bojala sam se da ona ne vidi, ona nije znala to. A mene je bilo sramota majke da kaže me, ja imam 3 dece sa 3 muža.
nikad nije znala moju prošlost ni ništa, sve sam mikala, sve u redu, sve dobro. Čekajte, vaša majka nije znala da nije su njeni unuci? Sestre i braća su mi znali, ali majke nikad nismo rekli. Sad sam rešila... Što mi to niste rekli? Pa bojala sam se, opet, znaš, majka mi je, nikad nisam tela da je se kram, jel? I da mi je najteže, ja ću reći da mi je dobro i uvijek je tako bilo, tako je ostalo, jedno. Pa baš neobično. Samo još ovo da vas pitam. Zašto vi mislite, zbog čega je baki tako važno da uradi te analize? Po njenoj priči kao da bude sigurna da je dete njeno unuče. E sad, možda ima i nešto još tu, ali ne znam ja baš tačno. A šta mislite, šta bi to još nešto moglo da... Jel jedno vrijeme ona meni ranije vikala da će da radi DNK, da će da vidi dete, da uzme tamo, da je ona školuje, da to neće moći tako. Dobro, ja sa njom ženom nemam problem i javim se i nazovem i dete, priča s njom i sve, ali ne znam. Vi ne biste neće... dali da dete ne, bude kod nje? Gdje je bila, kad smo na ulici bili. I zvala sam i molila sam sve, niko nije tela pomogli. Sad mi ne treba. Dijete je pored mene. Da, ko je? Mi smo ekipa emisije DNK. A možemo? Izvolite. Dobar dan, dobroveče. Dobroveče. Ja sam Nataša. Ja sam Snežana. E, drago mi je. Izvolite. Kako ste? Vrlo dobro, hvala, izvolite. Sedite. Može tu? Može, kako ne. Pa dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli. Vi ste za kaficu, Sokić. Pa ne možemo, hvala. Prvo da vas pitam, da li se vi i ja viđemo u prodavnici, pošto smo u komšiluku? Verovatno. Mnogo lepo ovo ispalo. Došli smo posle ovako napornog dana da završimo ovde i ja malte ne pređem jednu ulicu i kod kuće sam. Da, pa dobro, verovatno se viđemo. Da. Pošto redovno maksi i tako to. Da. To mi je uspod. Zašto smo mi došli kod vas? Pa, vi ste došli kod nas pošto postoji šansa da ja imam unuku i ja bi rado voljela da to zaista bude moj unuk. A zašto vi mislite da možda ona i nije vaš unuk? Pa... ja se nadam da je ona moj unuk. To biste voljeli? Da. A šta vam je napravilo te sumnje? Te sumnje mi napravilo mi je to što sin sad kad hoće da me povredi, on onda kaže ja neću da je priznam, ja ovo, ja ono, kad se vrlo retko javi, kad na primer jednostavno on je bunar bez dna, njemu se ne može dovoljno dati. Kako to mislite? Pa, ovaj... U materijalnom ili u emotivnom smislu? U materijalnom smislu. Njemu nikad ničega dosta. Njemu je, na primjer, jedno veče, šta ja znam, on može milion evra da potroši za 3 mjeseca. Pa kako to zna? Pa lako. To je bar lako. Nađeš dobro društvo i svi imaju neku ideju. Osim što je tako troškađija, da kažemo, kakav je još vaš sin? Nepouzdan, nesiguran, nemaran. Kakav je bio taj njegov brak? Pa ipak ja mislim da je on propustio taj brak. On je... dozvolio da se propusti taj brak, jer kad nešto ne ide više po njegovom, on jednostavno odlazi. A gdje je on sad? Ne znam gdje je. Ne mogu ni da znam i ne želim da znam, Nataša. Zbog čega? Zato što je on ovaj... zadnji put kad smo se vidjeli, on je bio vrlo agresivan. Prema vama? Pa, pokušao je, međutim, ja to ne budem vati čas posle. A koji su razlozi da se on tako ponaša prema majci, prema bivšoj supruzi? Pa takav mu je bio otac, moj prvi suprug. Mislite da je to neka genetika? To je genetika, čista genetika. On je taj karakter nasledio i tu nema pomoći? Da,
Da. Jeste vi pokušavali da na neki drugačiji? Pokušavala, zapošljavala, vodila kao psihologa, još kao dete, ja ga odvedem u školu, on ide obija vikendice, nađe uvek neko ludo društvo, uvek neko kriminalno društvo i tako to. Ja ne želim da znam njegovo društvo, njegove drugare, ne želim ništa s njima da imam. Jednostavno, ja se jako stidim toga što je on takav. Jer ja i moj suprug sadašnji 25 godina već živimo mirno, pošteno, sve od 10 prstiju. Toliko. I mnogo sam mu zamerila što je porodičnu kuću i svu imovinu što je 5 generacija radilo i zarađivalo, on jednostavno otuđio, ostao bez ičega, on je beskućnik od jedne prebogate kuće. Niko u Srbiji nije sebi dozvolio da propadne tako ko što je on propao, a sad bi on, znaš, ja sam izašao iz zatvora, meni treba... Što je bio u zatvoru? Ne znam, i to laže, verovatno. Mislite da laže da je bio u zatvoru ili laže razloge? Mislim da laže i zašto je bio i... Možda on nešto kaže istinu, ali ne mogu, ja njemu više ne mogu da verujem, Nataša. A šta vam je on ispričao? Bilo je nasilje u porodici, koliko hoćeš. To se tad tretiralo, pozoveš, na primer, niko ne reaguje, nikoga nije briga. Ja ga odvedem kod psihologa i ovo ono, i psiholog kaže, vodi to snajka kući i udri. To su savjetovali? To su mi rekli. Vidiš, kaže da je bezobrazno, vodi kući udri. I ja pričam, pa stanem malo sa pričom, pokrenem temu, popet pričam. On gleda kroz mene, on ne gleda u mene što mu ja pričam, nego gleda kroz mene, on ne vidi mene, on mašta već tamo nešto drugo. A da li vam je ispričao zašto se rastao sa tom bivšom ženom i kakav im je bio brak? Da li je to nešto on vama prepričavao? Ne. On jednostavno... sad živim sa Marinom, sad živim sa Suzanom. Znaš, zaljubio sam se u Maju. Znaš, našao sam tamo neku drugu opet. Pa on verovatno i sad ima neku ženu. Pa ne verujem, nema više para. A mislite žene samo dok su pare? Pa, to je takvo društvo, neki muškarci su podložni tome, a da bi se uopšte zvao muškarac, treba biti poseban čovjek. Nije svako ni vredan porodice. A da li bi on voleo, pa to je tačno, a da vas pitam, da li bi on voleo da to jeste njegovo dete u stvari? Rekli ste mi da nekad kaže ne, nije to moje. Ne, nekad on kaže šta ti misliš, ko će da te gleda, misliš da će da te gleda, ovo ono, ja kažem, ne treba niko da me gleda, ne daj Bože, svako živi svoj život, ali zašto ja ne bi imala za Uskrs moga gosta, dragog, pa na primjer ako imam neki dinar više, da mogu da obradujem nju i tako to. A da li ste vi u kontaktu sa bivšom snagom i sa unukom? Pa, da, pomalo, onako obazrivo, da ne uvredim, jer ja smatram da sam mnogo propustila. Vi ste nas zvali i pre 3 godine, i pre 2 godine, i pre godinu dana. Sećate. Snaja nije pristajala da. Bris na analizu. Sada kada je ona to pristala, šta mislite, koji su njeni razlozi, zašto sada to pristaje? Ma čak ne želim ni da razmišljam. Vama je samo važno što je ona pristala? Da. To mi je mnogo značilo. I baš zato kad je ona zvala mene i pitala me hoćete li sada vi da zovete ili ja da zovem, ja sam rekla molim te Suzana, pozovi sada ti. Baš zato da je ne bi pružila šansu da odustane. I šta će promeniti ovi rezultati u vašem životu? Pa promenit će... Daću mi neku nadu u živote. Nama su ispričali i sada kada smo razgovarali kod njih u kući sa
vašom bivšom snajom, da je postojao trenutak u njenom životu kada ona nije imala gde da ide sa decom. Da. I da se obratila vama, a da vi joj niste pomogli. Nikad direktno. Nikad direktno. Mislim, čak sam ja od Vlade čula i Vlada je tad išao u Šabac i šta ja znam, on je odlazio u Šabac, dolazio iz Šapca. Oni su kao tamo bili zajedno. On je kao krenuo i da radi. Zapošljavali smo ga 4 puta. Nikad nije izdržao, izdržao samo do prvih para i onda ga više nema u firmi. I tako to. Ja prebacujem, tu je on kriv. On je to trebao da uradi, da se lepo venča, da lepo to dete prizna. Međutim, dete i dalje nosi prezime Misić. Ajde sad, posle ovoliko godina, više mi to ne smeta. Sve jedno mi je kako će da se zove, nek se zove i šta ja znam kako. Samo hoću da znam da je ona moja unuka. Kako živite vi kao jedna majka koja ima takve osjećanja prema svom sinu? Da li vam je teško zbog toga? Da. Da. Ali da vam kažem nešto, Nataša, majke prežale i sine pilote, majke prežale i sine profesore, majke prežale i sine lekare koji učine nešto za ovo društvo, je li tako? Da li mislite da je to što se vama dešava uobičajena situacija u zemlji Srbiji? Da, uobičajeno je da ono što roditelji rade i što generacije stiču, da nema dovoljno, da se deca ne vaspitavaju da budu vezana za tu imovinu. Ja, na primjer, smatram lično da ono što naslediš ne smeš da prodaš, dužan si da ostaviš svojoj deci. Samo ono što kupiš, možeš da prodaš i da otuđiš. A ono što je porodično, to ne smeš da prodaš. To si dužan da ostaviš makar u tom obliku nepovređeno svojoj deci. I kako niste uspeli da izgurate do kraja tu vašu teoriju? Nije moglo da se izgura do kraja. To sam ja pričala i nije to moglo. On je jedinac, on je mogao da žive u toj kući. On je rekao da on ne želi da žive u toj kući. Da njegova devojka koja je tad bila sa njim, i ja odim kod njih u stan i kažem, rekao, ajde sad, pošto sam čula i znala sve šta je, rekao, ajde sad ovamo tvrdiš, imaš dete, imaš Suzanu. Ovamo tvrdiš da ti je ovo devojka. Ajde sad mi reci, i pozovem nju po imenu, ajde sad dođi, sedi ovde, ja sam došla da razgovaram. Hoćeš ti da pričaš ko si ili ja da pričam ko si? I ona onda počne da plače. I onda on, ajde šta sad, sve ti znaš, sve si ti pametna, ovo ono i tako to. I ode tako. I opne si i ode kuća Nataša. I ode 8 hektara od zemlje pored autoputa, sve. I ode i ide sad Ikea. I ode ide Ikea. I znaš, dobro su, na primjer, ljudi iz tog kraja pošandrcali od para. Ja, hvala Bogu, nisam. I ostaje ja da radim za 25.000, ali to nema veze. A Vlada po klubovima? Bože, uzmi, samo mi pamet ostavi. A Vlada po klubovima? Po klubovima, po splavovima, a dete u bedi. A vidite vi, eto vi, na primjer, on sve ste dali Vladi, on vas ništa prodao. Ne sluša. Meni moji roditelji ništa nisu dali, a ja ih sve slušam. Ni meni moji. A vidite vi kako to u životu obrnuto. U Centru za genetiku utvrdit će se da li su baka i devojčica u srodstvu baka unuka. Nataša je u roku od nekoliko dana bila spremna da saopšti rezultate svima. Dobro veče. Dobro veče. Svi ste tu? Nije, ekipa moja je tu. Ajde, pocrka smo tebe čakajući. Samo mene nema. Dobro veče. Kako ste? Mrdamo. Mrdamo? To nije loše. Pa, dok mrdamo nije loše. Da, nije loše. Danas neki dan baš nezgodan. A ko ste vi?
Nikoj, to je moj komšija. A vi ste? Ovo je moj suprug. Dovezao sam ih. A, vi prošli put niste bili tu. Ispravno, pa sam ih dovezao. A što, ste suprug ili ste komšije? Suprug, ali komšija je u... Ja sam Medaković komšija. A, moj komšija. E, pa to je tačno, da, moj komšija to jeste. Nisam vas baš upamtila. Ovaj, mora da se ne viđamo u onoj velikoj prodavnici tamo. 75 godina, on slavije. Aha. Tamo. Kad su penzije se pobjegu barem? Pa to mi je najpametnije. Na sveže vazduhu. Kogod je u penziji, a neće da ima negde da ode, ili nije razmišljao da ode ranije, a živi na onim nasljedini. Znači, stano na kiselniku nabij. Na kiselniku mora da se bude. Pa, ja imam bak, ugrađen stent, imam se infartal i sad sklep osjećam. Ali, da kažem ko što kaže da kucnem u drvo, ali kažu kao od ozdo. Više malo fizikalije normalno, ne dobro, normalno. Dobro, mora da ima posla malo. Kiselnika više. Jeste. A u Beogradu nema. Nema. Znači sve je tamo zagađeno. Sve je zagađeno. Jeste nešto pričali, razgovarali? Malo. Na ovu temu našu? Da. Šta ste pričali? Pa, baba, malo adrenalin. Pa pričali smo, naravno, pa pričali smo, mislim, čak ne želim ni da mislim da su negativni rezultati. Šta vi kažete? Pa nemam šta, ja znam, sigurna sam. Uopšte se ne plašim ničega, ni toga, ni. Jeste vi kao komšija upućeni u ovu celu priču? Ne. Nisam u principu, ja sam njih video dva puta svega, to je. Da. Da. I vi nećete da se mešate? Ne bi ni bio ovde, da im se kola nisu pokvarila, pa sam morao da ih dovezem. A ja sam im komšija kod tamo. U ulozi šofera, da kažem. E, tako baš. Dobro, znači imamo šofer. Mi popadamo. Popadate. E sad, da li ćete da popadate ili nećete, ja to ne znam. U stvari, vi ste nazvali, a i vi ste nazvali, svi su nazvali sad. Ko će čita rezultate? Sve jedno. Hoćeš ti ili ja, ajde. Ajde, čitaj. Pa ajde, hoćeš ti. Pa ajde, daj. Hoćeš ti? Pa ajde. Ajde. Ti bolje vidiš, imaš duple, ja imam. Ja sada ne lupam. Znači, vi ćete. Ajde. Sad ću vam ja pokazati ide. Evo ovako, ovde da piše mišljenje i ovde na osnovu, e tu ćete, samo ću vas zamoliti da pročitate naglas, evo naravno, da. Naravno, da. Važi. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka, izračunata LR vrednost, ide u prilog tome da osoba čiji je uzorak obeležen sa Snežana Nikolić nije baba osobe čiji je uzorak obeležen sa... a čija je majka osoba čiji je uzorak obeležen sa Suzana Mišić. Nemoguće. Nemoguće, skroz nemoguće. Evo, ja kažem nemoguće. Da nije kod mene slučajno, zato što pijem za osteoporozu, da li je to moguće? Moguće da je promenjen ili je to nemoguće? Da li je moguće? Nemoj, sine, da plačeš, ej. Nema potrebe da plačeš uopšte. Pa jel možemo da vidimo od njega da nekako, Snežana, da vidimo od njega da se uzme? Brisam, ništa više od mene ne treba u životu. Znam, pa zato smo hteli to da izbegnemo. Pa hteli smo da izbegnemo. Njegovo brisu smo da. Hteli da izbegnemo. Da, razumem ja tebe, da se njemu bar bris uzme, jel, nemoguće. Ja sam 100% sigur. Samo da vas pitam, da li postoji mogućnost da je neko drugi njen biološki otac? Ispričali ste mi da se paralelno su se tu dešavala i vlada i taj drugi muškarac, bili ste u nekoj kući. U kući, da. Ali ni sa tim prvim samo sam jednom u životu imala odnose, više nisam. Znači imam ćerku sa njim, prvu, posle toga ja imam nikakve odnose, nismo faktički zdravo za zdravo, samo kroz kuću prolazili sa njim, ništa više nikad nisam imala. Tako da ne može da bude niko drugi,
ovo nije u redu. Ja dok sam s njim bila 2 godine i nešto, uopšte nismo se razdvajali. Gde je on bio, tu sam ja bila. Tako da... Vlado, javi se, hitno si potreban. Postoji neki procenat sumnje da Vlada nije njen biološki otac, zato ste nas i zvali. Da ne sumnjate, ne bismo mi bili ovde. Ama mi smo samo hteli da se dokaže da on jeste zaista otac, ne sumnjujući da nije. Zato što je on vrdalama, zbog njega. Hteli smo da preskočimo njega baš zbog toga. Da s njim nemamo ništa, da bi ona ženu radila normalno. Razumeš da, jer ja sam tu, ja sam svesna toga i ja želim da se radujem svima i unučiće ovo ono, pa ajde, reko, razumeš, ispadaš blenta, ideš, radiš, nadaš se nečemu, ovo ono, razumeš? Predlog je da ponovimo analize u centru, u klinici gde mi to radimo. Ništa, šta da vam kažem? Doviđenja. Doviđenja, nadam se što pre. Analiza pokazala je identične rezultate kao i prvi put, a to je da Snežana Nikolić i devojčica nisu u srodstvu baka unuka. Vi ste nama dostavili uzorke od bake, majke deteta i od deteta, odnosno unuke. I trebalo je da pokažemo da li baka i unuka zaista jesu u srodstvu tipa baka unuka. To je jako bitno što smo samo u početku imali majku, uzorak od majke, zato što smo odmah mogli da pokažemo biološko majčinstvo, a iz druge strane majka je jako bitna u biostatističkom proračunu jer doprinosi da se dobije dosta precizni rezultat. Tako da smo mi iz brisa koje ste vi nama dostavili uradili DNK profile, onda smo pristupili biostatističkom proračunu na osnovu kojeg smo dobili indeks verodostojnosti, to je jako bitan parametar jer na osnovu njegove vrednosti mi se izjašnjavamo u našoj analizi i u konkretnom slučaju mi smo dobili da je indeks, odnosno da indeks verodostojnosti ima vrednost 0,01, što je išlo u prilog tome da baka, da